pa bi ko se bavio ovim, ali da znam da neke detalje, stvarno to nisam čuo. Mislim, sigurno da jeste, rekao ću me pozdraviti. Ja nikad nikome ništa nisam učin. Ti si imala Sabinanu braću, da se svađu, kad je Bilja rekao šebe, ovo ono gaz. Mene su odmah novina izvali i pitali, a mnogo stvari znate, ja sam rekao na to. To se rekao. Ti i ona se svađali i rekao se da znaš nešto šta je bilo napolju šebe za ono. Ja znam, ne, oni su rekao nekako. Ne diram. Ideš na mene. Stari, šutimo koji je to sve djelovalo. Da ću ti to ukaći. Rekao si meni ne treba ovo. A to bi joj rekao da si rekao, nego da je on ispravo. I to je pokrenuo da je dječku ispravo. Marko je pričao sa carem, rekao da će on ukaći stanju, da njemu ne treba. Ona njega zavađa s ljudima. Hoće da se bije sa Mikije, on nije došao da se bije, ja slušao sve razgovore. Ne, znaš šta sam ja rekao? Rekao sam da je spustio isto Miki došao s njom gdje ona nije shvatila to. I gdje meni Miki ovdje, gdje meni Miki rekao kako ako ona još jednom njega nešto kako mu je rekla, ona kako će on samo da se potuči. Da će doći do vas nešto što ja nemam, ja ovdje nisam došao se bije. Ja sam ovdje par puta mogu dođem u sukob i ovo meni ne pada na pamet, ne ide u prilog ni njoj, ni meni da se ja odavljamo. Pa nikom, naravno. Mislim da možemo najnormalnije da funkcionišemo ja i ona bez nekih tih skakanja njenih na tako neke medijske stvari, svaki ima pravo na svoje mišljenje, ona treba ustane da kaže, Bože, to je tvoje mišljenje, ja se ne slažem sa tim, ja mislim da sam posvećen sa svom točku, mislim da taj osjećaj koji imam to što osjećam, da je pogađa kao što mi imam ne pogađa bilo čije mišljenje. Ti si rekao da je ona poluzava zato što znam da je baš ovako pohvaljen, a ne ona. Rekao sam da, mislim da, rekao sam znači, da. Znači ti razmišljaš kao reality učestnik. Razumeš? Ne, ja sam od toga poludao. Ne, ne, Ružina, ja sam... A? Ne, ti ne možeš dati što čega sam. Ja sam poludala zbog toga što to izgorala. Ne, ne, kao je u vašoj reći on mnogo pozitivniji. Pravi, pravi. Pravi, da. Ja to ne smatram da je tako. Uspekla sam ga. Ja bih dobratnija i imam pogad jezik, ali smatram da smo podjednako posvećeni. On nema samo pogad jezik. Obavno ste pozitivni, sam da još čak je bilo posvećeni. Pa sam ne to reći, pravi, bojnajko, bojko. Kako se me negativnom kontekstu pominjalo da nemam, da ne želim ništa s tobom rješava to ili se svađati ili raspravljati s poštovanja i prema njemu i prema vašoj vezi, da imam korektno mišljenje o tebi i da mi je on super kao dečko i da čak smatram da je u vezi sa tobom. Pa bolje je za nju sebi što ste ko tako, bolje za tebe što je što rekao da ste da ste rekao da ste dečko ovo. Ne, nego da smo jedan. Pa nemoj biti jednak i ti njega udarila, ti pravila probleme, ti plakala, sama rekla. Sad me mama gleda, ali sam bez obraza, idem da mu se izvini, nemoj se smijeti. A gledaj, Miljane, ali samim tim ja kažem da je on ispravio vezi. I ona, Miljane, ne bi bilo poklon od nekog poklona kao bi uvijek. Potom u dječku, Bini, Sanja, on je rekao ko je bio s tobom, poklon od tog dječka. Sanja, Sanja, on je rekao koji hoće povezu s njim. I poklon od dječka. Ima šalje čovjek, ma fine. Ona, kad te poklon i neko, mogu da. I poslijinu poslijinu. Sanja, gledaj šta je bit svega. On kako kažeš i ti si zaribala fino. Pa, poklone za njega. Ne znam, oni tako pišu. Sanja, treba ti bude poklon za neko ko je nekad bio s tobom pogled pog momka. Ko ona? Ti ne slataš. Dobro. A šta te briga? A ne, nego jede govna, a nije istina. Ima tako, pa on je za mene završen. Da, tu evo ne remeti moš, ne remeti me ni ja. Remetiš mi ti, isključivo ti i ti, od tebe je sve krenulo, da. I sada bilo ko da upitiš, Sanja, ali ja te kontam, ti si mene htjela demantirat, ko što sam rekao da on je spravni uvezi, da si ti neispravna, pa se na osnovu toga da si ispravna tijela meni udari demant, ne možeš mene napasti iz njega, da si spravna uvezi. Sada ću ti izvini kad to kaže se bolno kuri, ne nego izvini kad udariš. Da, ja sam malo da ovo napisam stvar. Da mogu ja tebe daš. Znaš sam Sanja uradila da ne mogu ti ovo gledaj ovako. Da se kaže izvini. Ili boli me. Mislim ja kajem da si neispravna u svoje vezi. Ti oba ispravniš nešto. Ne, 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 ješ kući. Da mi nećeš, da se svađaš, da se razpada. Da ide, da se razpada. Ja sam prošli put kad sam nešao i trasu poštjela. Da, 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 Ima to ne znamo kako... A to njega može i poslati ovdje. A možete ovdje čičao. Kako dva štrumca. Tako je, vrlo prosto sranje.
Ne mogu da se kaže, ja više ne. Da jeste tako, da se može da ti želiš da neko primi da to je to da se čuje, razumno, da bude što neko te. Pa naravno da želiš. Bilo li će da sluši? Pa kažeš, to je neko više da se bude drago što se hvala na lepo vreme. Pa idi ti kod njega. Na, sad sam teo kažem. Pomeri Brendona i sedi. Posle. Ne, ću sedi, mislim da nije im dobro. Pa zove njega, ovamo dođe, ja ću se spomenuti. Nemoj, molim. Pa, brate, ne volim. Nemoj, molim. Ne zbog tebe, nego će slušati, gledam me gde ja gledam. Ba, ne to, nego zato što ga, sada ga, nisi uz njega. Jesam, ja sam uvijek uz njega. Da pokažem. Znači to da pokažem ako budem sela pored? Naravno. Ovo je to prvo večer. Naravno. Šta me gledaš 24 časa? Šta ti je? Ima mnogo ispravnih boka. Nije, pa ne spraći mi to. Ne znači da ti ne znači da ti ne znači da spravi drugi ruku. Šta kaži ti? Čekaj, niču. Ja kažu, misli da je najlakše ostale su ruše. Pa ne može to da se spravi. Ja kažu da neko misli. Ja kažu da ima ostale su ranke. Ja kažu da ima ostale. Znaš šta znači, on je ispred, znači, ovo je što sluđeće sa... A zavisi da je pohvalio nju, a bio s njom. Šta bi tek onda bio? Ne možeš pohvaliti. Pa šta je neko nešto dobro, što da kažeš? Da kažeš? Da neko nešto da ne dobro. Ne, neko, u, Sanja, to je pobolo, to je opak, sam. Mi šta je neko pohvalio za nju, šta? Neko je odlično da je pohvalio. I nju, to je pohvalio. Duka, na... Evo da tebe pitam, duka. Sutra. A sam dobro, je toliko iz dobra, sad sam dobro, je to rekao iz dobra ili iz... Priča sasvim. Ja mislim da je rekao, potpuno ne, ali da nimo nikakvu zbrana. Ja ti kažem, ti si ispravio... Ja mislim da nikak hoće da se reći. Viču, rekao je čovjek, rekao je najnormalniji, veru. Nije, vidi, stoji ti što kad kažeš, čim da